To nije Tamara koju znam. Anđelo priznao da li se plaši tužbe od Anitine drugarice. Otkrio zbog čega se ona promenila. Znaš šta i kako. Usledilo je novo uključenje u emisiju Narod pita, a iz Sarajeva se uključila gledateljka Marija, koja je pozdravila sve u studiju. Ona je otkrila da je njen favorit bila Anelija Ahmić, pa je prokomentarisala goste. Mene je Janjoš razočarao, on nije ispao džentlmen, sa druge strane i Anđelo mi je bio drag, ali me je i on razočarao zbog Aneli. Janjoše, što si se ogrešio od Aneli? Upitala je gledateljka. Ja nju nisam vređao, ona je raskinula svoju vezu, a neke stvari smo rekli koje nismo trebali da kažemo, dodao je Janjoš. Grešila je i ona, ali je bila napaćena, dodala je gledateljka. Nakon toga Darko je upitao Anđela da li se čuo sa Tamarom Radoman. Ne, nema šta da se čujemo, ona mene nema za šta da tuži. Ono što je ona rekla za snimke je takva laž, ali je Tamara koju sam video na superfinalu nije ona Tamara koju ja znam. Pokazala je sebe drugačije, a tužbi se ne plašim, rekao je Anđelo, pa se osvrnuo na Anitu i Luku. Ja sam svoje mišljenje rekao i dalje mislim to. Međutim, ta priča mene ne zanima, ne bavim se tuđim životima. Sada živim svoj život od svega što je bilo, dodao je Anđelo. Lena je potom u kontaktu sa Bajom, Lukinim ocem. Jesam u kontaktu sa Bajom, on je zadnji par dana komunicirao sa sinom, ali ništa specijalno. Sve što mislim o njemu sam rekla i moram da kažem da je mene Luka prvi uvredio, dodala je Milena.